braće i sestre, poštovani pratioci, saborci, pomaže Bog. Svi smo manje više upućeni u junačke borbe naših heroja, ratnih veterana na bojnom polju. Ali koliko smo upućeni u njihove junačke borbe u takozvanom miru za golu egzistenciju. Zato danas se Pokret Živim za Srbiju nalazi u Petrogradu, u Zrenjaninu, kod našeg sugrađanina, ratnog heroja, ratnog veterana sa Košara Ferenca Tota. Danas ćemo zabeležiti i preneti vam njegovu priču. Predstavljamo vašu borbu posle borbe za državu i vašu borbu za golu egzistenciju, da kažem. Oni su meni trebali da daju uverenje da sam se ja razdužio i da sam ja uopšte bio u njihovoj četi, u vojsci i vam tamo. Oni su meni samo dali tu duplikat, vojnu knjižicu i na kojoj nema ni slike, nema ništa, piše duplikat. Onda ovde je pogrešio, ja mu reku ulicu i broj, sve, on samo napisao žitište, ime, prezime. Onda, da li mu to važilo, uvažuju oni to? Pa važe ovo kad predaje za vojnu invalidsku penziju. Uvaživaju, ali nije validno, kako se kaže, nego mora da imaš tu neku izjavu iz jedinice, jer oni imaju nešto izjavu njihova i validan onaj pečat. To oni uvažavaju, kako se kaže. A to je, kad je mama preminula, ja sam probao da predajem prvo za porodičnu, pa nisam uspeo. Odbijenica. Nemaš dovoljno radnog staža. A da li su vam ponudili možda neki posao da možete bi u vašem stanju da radite? Ne. Na birovu su te slali su me sa birova u Draxmajer, sve u redu, kad dođe kako se zove, epilepsija, bolest, normalno mora da kažeš, kad sam rekao, pa znaš, javit ćemo mi na biro, pa vidit ćemo, onda oni kad su zvali na biro, su oni zvali, ja dođem da se javim na biro, pitam mog kako se zove, što me savjetnik, kaže on, druže, zna, pa ide okolo, pa kaže, ne smije da te prime radi epilepsije i nogu i ne daj Bož tamo padneš, oni plaćaju kaznu za tebe. Znači to je bilo jedno 5-6 firme. Od onda me nije više ni tero da radim, ne može, ni ti. E, posle toga znači, sam Znači oni se više plaše da li će neko da plati kaznu ili to, nego što ste vi ratni veterani, nemate za kleba bukvalno. Baš tako. E onda sam išao na to veštačenje, na biro ovde, e onda su me proglasili. Znači, samo da kažem sad, izvinite što vas prekidam, znači imate želju i volju da radite, ali nema ko da vas primi. Nema ko da me primi, a i što najgore je što i ne mogu, sad ide sve i godine i sve gore i gore. Znači ja to, Facebook imate već, da. Vidjeli ste objave da to ide sad gore i gore, ja odem dole, kada se popnem gore, ja kad dođem na vrata, dišem ko deda od 100 godina, ajde da kažem. Znači ne mogu, kako bi ti rekao, da naduvam. Da. Ja sam, imao sam i taj papir, imao 70 kila, ja sad imam 110. A u početku kad sam dobio epilepsiju imao sam 75, tako su me merili tamo, sad nebitna visina. Pio sam lekove 1280, ako sam dobro sabrao, FT ili sad da i ne nabrajam. E sad su mi smanjili na 750 ujutru, 750 uveče. To je nadam pijem 1500 lekove. Znači od države dobijete 7500 socijalne pomoći. 7500 socijalne pomoći. I od toga sada morate struju da plaćate. Plaćam struju, stanarinu 2600. A koliko vas izađu lekovi mesečno? Pa lekovi izađu nepune 3,5 kako kad. Zavisi šta doktori napišu tamo još. Nekad napiše ovaj drugi lek, a onaj jedan skine, a taj jedan što je sad dopisala košta ko ova dva. Razumeš me? Da. Znači finansijski. A socijalno nemam na godinu, da non stop, nego na 9 mjeseci samo. I onda 3 mjeseca pauze. Znaš, i to je najgore što je zimi. I onda ti zimi moraš i ogrev spremiti. Kad treba najviše, on... kad treba najviše, oni ne daju. Nemaš pravo, nisi 100%-ni. Baš da sam u kolicu. Ima sad oni zakoni što su izašli, što su oni izglasali.
A te zakone, da bi dobio nešto, ti mora da imam ja papirologiju vojnu, znači. To da sam imao promazline nogu, koji me i dan danas, sve sam stariji, opet vraća se, i epilepsiju, sanjaš mrtve, ne možeš da spavaš, i ima tu još aj. Ja na sunce ne izlazim uopšte, ideš ulicom, recimo, i kao pijan, odjedare, 2-3 puta sam na magistrali mogao da pod kamion podletim. Znači, kad god na magistrali dođem na nekom putu, ja odem metar, dva dalje. A ja kad vidim da je zeleno, vidim da svi prošli, onda ja krenem. Jel ne sam blizu puta, možda me uvati i padnem tamo. Leko je, mora da nosiš sa sobom. Ako ne nosiš, šta, dok hitna dođe, ja odo, prutaš jezik, znaš već sam. Imao sam sve, ovo je malo papira kog sam imao ovako. Ali sam predavao prvo za porodičnu penziju, pa sam odbijan zbog malog radnog staža. Posle toga, ovu drugu moju invalidsku penziju, također staž i kaže, pa dobro, di si ti ta vojna papirologija ako već imaš. E, kad sam nju tražio, nje nema. E, posle toga sam ja prijavio na VMA, kaže, dobro, u redu. E, to je njihov odgovor. Napisali, da, nemamo, kaže mi, kopije, to je dugo, kako se kaže, već ima 15 godina, da li to mi možda nađemo i tako dalje i tako. Znači imam ja tu sve, bio sam udruženje ratnih vojnih invalida kod Jovanke Pavlović i ona meni kaže, sve to u redu, mi ćemo da pokrenemo nešto, da vidimo, da. Koji ti je broj kapetana, ja kažem, onda koji ti je broj pukovnika, ona to sve njih zvala, pokrenula, onda je ona neke ljude znala, te u Kruševcu, da li je onaj ministar, šta je, ja već u vladi, ne znam, ajde tamo, zovi tamo, onaj zove ovoga, kaže, nemam problema, sreće tokom krajem ovog mjeseca, papirologiju. I onda se to predaje, prvo da dobijem prvostepeni kako se zove, da budem prvostepeni invalid, a ne treći. A sad ste treći stepen. Sad sam dobio treći stepen, a s tim možeš samo da dobiješ knjižicu da si bio uopšte u ratu. Znači, nemaš nikako... Šta vi imate od toga? Nema ništa. A da bi ovo sve ostvario, mora sad da odrade pukovnik, i kapetan i pukovnik. Kapetan Dušan Jokić, pukovnik Ljubinko Đurković i ja mislim da je sad major i on je Borjanić mu je prezime, koji je glavni tamo u Kruševcu kasar. Koliko dugo ste proveli na Kosovu? Ja sam bio negde oko mjeseci nešto dana samo na Kosovu plus babaj boks, razumeš? Znači, mora da ima 60 dana, od 60 do 200 dana, vada koliko je trajalo bombardovanje to, kako ide, da bih dobio prvostepeni invalid. To je RVI da imaš. Međutim, ja to imam sigurno, 100%, ne bi ovi džabe poludo. Pa kaže, ja znam da si bio, kaže, baba je boks, 15-20 dana. Plus onaj put dok smo se mi popeli, ne možda idemo 100 na sat, išli smo 5 na sat, ima zamke, ima nagazne mine, razumeš? To ide ovako, pa oni koze staze, pa mora staneš, pa se smrkne, pa straža okolo, pa imaš to čudo. I tu ti je, znači, 25, ajde. I na Kosovu si, na Košarama si bio garant 20-25. Koliko kroz maglu se ja sećam. I to je već preko 60 dana. A može se bio i više. Kad se ovaj pukovnik traži, da mu ja pišem, pazi, kad on traži, gde si otišao u vojsku? Znači, gde sam otišao u vojsku, rekao, posle, gde si imao prekomandu, koliko si bio tamo na Košarama, kad si otišao u bol... Znači, one nisu vodili nikakvu evidenciju. Znači, ja sam morao da mu pišem, pa ovako jednu poruku, sve od kad do kad, gde sam otišao, kad sam došao, sve živo sam mu napisao. Da bi on sad znao. Ali rekao mi je, koliko se ti sećaš? Pa je rekao, ja ne mogu da se sjećam, vi ste ovdje meni napisali da sam ja bio 38 ili 30 koliko dana samo na Košarama. 34 dana da sam bio na Košarama. E, posle toga, kažem, ovi moji pukovnik, kapetan, kolege s kojima sam jeo bio tamo,
kažu da on nisi normalni, odmah sutra idi piši žalbu, E kad sam ja rekao da ovi sad treba to sve da prikupe i onda sve da im ovako stavim podnos i ovu vojnu kako su mi napravili, dali samo da me skinu da idem kući što pre, sve im stavim podnos i onda hoće neće moraju da daju prvi stepen. E čim ti daju prvi stepen ti uzmeš pre nove godine da se to sve preda i koliko te procene ratne vojne invalidnosti. Znači promazline nogu i ovaj, epilepsiju. I još nešto ima što na latinski ja ne znam. Ima to od uranijuma i šta ti ja znam što su bombardovali. Sam živiš, rekao sam ti to struje u početku kad sam došli, ja i mama, bilo je mjesec dana, posle toga su isključili, zašto je prethodni stana napravio veliki dug, onda sam bio sa akumulatorom, led diodama, tako sam živio stanovo, pa nekih 5 i nešto godina. Tako, onda je Vučić došao na vlast, onda se ovdje u opštini izmijenjali. E kad se oni izmijenjali, razumeš, e onda juri onaj papir, daj onaj, daj ovaj, daj onaj i nekako se oni smilovali da uvedu struju, instalaciju, sve su provjerili i uključili mi struju. Pod papirom da će oni, evo ga papir, da sve to stiže kod njih, da oni plaćaju i sve. Razumeš? Međutim, posle toga gradonačelnik, ko je to tamo sve već u opštini, ne znam tačno, preveli sve na moje ime, znači i na, stan je, na ovom stanu je ta stanarina na mene, struja je na mene, pa sve na mene. Znači ja se vodim i u ličnoj karti na, u ovom stanu. Znači, to ti je... Tako i svi su me pitali da li je opština, gradsko, da li je išta, da su izašli da vide, da pitaju, da te zovu, rekao, nic zovu, nic su dolazili. Znači to ti je to što narod pomaže, za ovu Gordanu Pejović sam zapamtio, ovoga već, znaš kad ti mnogi šalju, to onaj pare, ovaj ti hoće pomogne onako, ovaj ovako, ovaj te čisto zove da vidi kako živiš, šta radiš, ne mogu više sve da ih popamti. Onda ja moram u telefonu, mnoge broj, kad se ispričam, aha, taj je zvao da me vidi ovako da čuje, ja odmah broj izbrišem i nek se predstavi sljedeći put ko je. Ako mi šalje pare većinom, to onda su mi u Facebooku i prijatelji i šta ti ja znam. A ima i naroda koji ti pošalje pare, ja toliko mogu, više ne mogu, izvini, ja se zahvalim, razumiješ. Ma ti si za naš, onda mi like onaj napišu da skidaju kapu, razumiješ, ali od države ništa. Psuju državu, samo zvoni, tako da, šta ti kažem kad sve znaš što kažem? Znači sreću narod, ipak je naš narod. Tako je, složni, hoće da pomognu, šta, koliko su mogli. A pazi jednu stvar, oni su pomogli koliko su mogli. E sad oni više ne možeš 5 godina, 20 tako godina je, da im pomoći. Tako je, a će ti nešto mora da pomoći. To je pomoć u trenutku. Sad ti pomoć ovoga, dugoročno. Dugoročno mora da rešavaš. I nisam ja opet jedini, ko zna koliko njih ima, još nisu ništa pokrenuo. Jel kažem ti, ja nisam imao šta da radim sad. To mi je jedini izlaz da vidim da li ću da uspem, a ako uspe, uspeo, ako ne, ne, nisam znao više šta ću od sebe. E onda sam ja lepo tog Siniša Nogić Jeftić u Divi Junake, onda sam mi lepo ispričali, ja ispričao svoj istorijat, kako šta on objavio i onda kažem ti, narod se javio, zvali su me kapetani, pukovnici i oni su poslali nešto. Televizor, frižider, ova žena isto jedna rekla, ta Srbijanca, ne vređam nacija, da će mi donijeti kad su vidjeli stvari regal neki da možeš da staviš. Kablovsko kaže ti isto ne plaćam zato što sam prostepeni i lavi. Daj rekao da možeš da gledaš televiziju. I šta da ti kažem? Krevet kaki taki je dobar, da. To mi još niko nije nudio. Čvrsto gorivo, evo sad, taj zadnji rajs što je poslo bio, ovaj, kako se zove, pitao me, pa dobro kako se gre. Pa rekao, no, čvrsto gorivo. A sad kako ću, rekao, ove godine kupiti, to ne znam nija. Aj, kaže, ima nas dvoje, troje što ti mi, što sad poslali. Kaže, ići ja to s njima, pa ako bude moglo, da ti pomognemo da kupiš kao ogrev. Čosto bolje. Ali to je samo vidjet ćemo. A ja od njegovog vidjet ćemo ne mogu da se grejem.
Znači, nam otac da se tako ponižava jedan ratni veteran. A pa, ja opet polazim, jeste to za mene tačno. A koliko nas još takih ima? Tako je, tako je. Za koji čute, pazi, ja sam ove objavu, ajde moći ja da radim. E, međutim, ja vidim da po meni, malo, sve teško siđem dole, teško se popnem, noge izdaju, bole, grčevi, ne moš spavat noću. Posle vidim, počeo sam malo i da se odem u prodavnicu, ne znam zaš sam otišao, nesvestica, ako ću opadnem negde, na sunce ne smem, to mi je zabranjeno. I onda ja sam ležao tu i nazove me taj drugi, ja kažem, majku mu, jel ima neka prava da ja to poteram vojno? Kaže, oni, možeš da probaš sa Siniša, moram da ga nađem, da probam u Divi, u grupi Divi junaci. Junaci, tu su svi junaci sa Košara, kome treba pomoć, znaš. Da. E sad ja sam probao tamo i onda normalno ide ti tu. A ima međutim i što su još mnogo oni sredili, ono me lekove, ono novčana pomoć. Onda mene isto ovde ubacio za novčano to, da mi koliko toliko se pomogne dok se ovo ne reši. E sad ja sam na pauzi u jun, još sad imam za 6 dana da primim socijalno, to je nekih nepunih 1000 i gotovo. Onda ti to dođe, august, septembar, oktobar, nemaš pravo. E onda dok dobiješ rješenje, bude kraj novembra, tako, 20. E onda ti nemaš taj za novembar mjesec pravo, jer su oni već obračunali. Dobiješ onda u decembar tek pare za 2 mjeseca, za novembar i decembar. A znaš koliko to onda ispadne da čekaš 4 mjeseca uopšte imaš pauzu. Znači da apelamo na naše sugrađane, ostavit ćemo broj telefona tu u uglu snimka da se uplati koliko ko može. Koliko putem ko postneta. Postneta najbolje, Western Union, jel kažem, Western Union je bilo to što su slavi ljudi, ali to su mi drugari, znači, a ti drugari možda idu otkud ja znam u te kafiće, restorane, kako bi ti rekao, razumeš, ej, znaš, imamo ovog jednog borca, šta ti ja znam, eto, ko što je ovaj, sad smo drugovi na Facebooku, toliko i toliko, nema problema, šaljem ti sutra. Čovjek me zove telefonom iz Kanade, ja, čudan zvuk, rekao, nije moj telefon, kad ja pogledaj, jest. E, međutim, ono, ej, halo, halo, je Ferenc Tot, gospodin Ferenc Tot, rekao, jeste, e, poslao sam ti pre 20 minuta pare. Za jedno pola sata otiđi u menjačnicu da ima Western Union da podigneš pare. Znači, eto, a to je sredio taj sve što je odavno rodom isto u inostranstvu. Da, da, da. Znači, to ti je, eto, jedan drugom, ja sad ti rekao njemu, on je rekao meni, to tako ide u krug. Ali sve narodi, to je sve kratko trajno. A za druže, more još mora da se papirologiju, ja jurim i ovi moji nadležni, kako bi rekao, kapetan, pukovnik i tako dalje. Nadamo se da će to srediti do kraja godina, šta treba da se pa, na dugoročnije staze malo reši. Pa, kapetan je sve rekao ovoj ženi ovde iz udruženja, šta treba, da će i on da otkuca papir. Tako, on je glavni meni, znači on mora da ima izjavu. Kad je on mene otpustio, kad sam ja otišao iz njegove jedinice, da sam uopšte i bio prvo u njegove jedinici, da me on vodio, koliko vremenski mi je vodio, da li on mene otpustio iz jedinice, otaro iz jedinice, znači bilo šta. Jel imaš ti toliko mrtvi koji i ne zna se ni dan danas gdje su, razumeš? A onda, znači on neki ovakav tri lista, on mora da ima, ja sam ga otpustio tad i tad datuma tog i tog, E kad on to sve napiše, e onda pukovnik moj, da je on to odobrio i on mora jedan list da napiše, ja sam odobrio kapetanu tom i tom, po članu tom i tom, da otpusti tog vojnika zato što je bolovo tog. I valjda šta će on već još da napiše i njegov onaj validan pečat. Potpis. Također i od kapetana. E onda ide to sve na overavanje kod tog Borjanića. U Kruševac, on završnu liste i on neki papir mora da da, zašto on meni napravi ovakvu vojnu knjižicu, samo što nije rekao daj da ti ja napravim i aj ti kući, razumeš?
Znači, zato je i duplikat, nema moje slike, nema ništa. Da. Sva je ko da je na frontu i ona bila. Dragi prijatelji, saborci, evo čuli ste priču jednog od ratnih veterana i heroja sa Košara. Kao što ih nismo zaboravili, tako ih i ne smemo zaboraviti i kao i do sada. I od sada mi smo ti koji mi moramo pomoći koliko god je to u našoj moći. Kako radili, tako nam Bog pomogao. Živi bili.